Želim svima da se zahvalim na ovoj divnoj poseti. Ovo naše prolećno druženje je po četvrti put u zadnjih 4 godine. Jako smo zadovoljni odzivom naših članova, naših ljudi što su ovde u našem kantonu Lugano, koje nas redovno prate. Naš rad je jako uspešan, iz godina u godinu sve bolji i bolji. Naredno naše učešće je Evropska smotra u Beču u maju mesecu. Da, bila je ambasadorka, zahvaljujemo se, ona je po prvi put bila ovde u našem kantonu. Jako smo ponosni, naši ljudi su ponosni na nju. To je upoznala ovaj deo i juga Švajcarske.